Ljudi, je vega munja. Je vega munja. Idemo se nađemo s munju sad na pumpu. Lele, koga sam video usput, evo ga, najjači brati, munja. Brati, direktno iz Turske u Belgrade. Direktno iz Turske, a evo ga i brata Aleksić ovdje. Drugari, kako je? Aj munju, pali ga da ga isturiram, da ga čujem jedno. Šta je ovo, V8, V10, šta je ovo? Brate, ovo je linijski, linijski. Osam. Ajde. Osam, a? Gdje li mu je auspuh? Gdje mogu da ga snimim? A, koliko njutna ima ovo? A koliko, koliko konja? Ali ima 450 konja. 450 konja? I ti, Aleksić? Odu 500 konja. Odmah? Preko 500. Daj ga malo. Lele, amatere. To je, to je. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video, ja sam Penca, a vi gledate putovanje još jedno iz Nemačke ka Srbiji. Nadam se da nećemo imati nikakvih problema što se tiče auta kao što smo imali kad smo dolazili. Uglavnom ovo će biti neki vlog, vidjet ću da li ću da ga izbacim uopšte, da li će biti nešto zanimljivo u toku puta, mada ste već sve vidjeli, ali vidim da je dosta velika zainteresovanost za ovakve videe, za ovakve vlogove. Jer vi dosta volite da gledate ta putovanja, iako sam sve pokazao već koliko šta košta, vinjete i to sve. Eto, provjerit ćemo još jednom da možda nije poskupelo. Uglavnom izvinite na podrhtavanju kamere, nisam još na autoput izašao, idem sad ka autoputu. Vreme je užas, kao što možda vidite, kiša pada, znači ceo dan pada kiša, haos. Ali nema prepreke kad treba da se ide za Srbiju, tad znači nema, bukvalno sam s posla odmah krenuo, koliko sad ima. Negde oko 7 sati uveče krenuo i uglavnom ljudi, nadam se da ćemo da stignemo sutra u neko dogledno vreme. Ostanite do kraja videa, obavezno lajkujte ovaj video ako želite još ovakvih videa, subscribeujte se dalje pa pustite naredne videe, zaprati me na Instagramu i to je bilo to. Uživajte u nastavku videa, sada nema šta zanimljivo da se snima, možda eventualno kasnije ako stane uopšte ova kiša kad budemo bili negde tamo prema Austriji ili šta već, nadam se da, mada i tamo nije nešto bolje vreme. Uglavnom, vidjet ćemo sve u nastavku šta će da se dešava, ja se nadam da će auto da sluša. Za sad sve sluša, nema ni jednu grešku, provjeravam ga non stop. Uglavnom, za sad je sve ok, mada, također sada kad dođem za Srbiju, radimo servis menjača, radimo ulje. Znači, radimo ulje u menjaču, menjamo i ovaj karter. Kao što znate, to ide u sklopu tog servisa i također trebamo još da vidimo, da pogledamo motor, da li je sve u redu od kada sam ga vozio na 3 cilindra, kao što znate, kada sam dolazio iz Srbije za Nemačku. Tako da, uglavnom, ko nije pogledao taj video, obavezno nek pogleda, nek se vrati na prethodni video ako želi da vidi kakve probleme i kakve muke sam ja imao kada sam dolazio za Nemačku. Nadam se da ovaj put neću da imam toliko problema. Tako da ništa, držite mi palčeve, uživajte u nastavku videa. Evo ljudi, nalazimo se trenutno tu negde oko Stuttgarta. Nekom smo tunelu. I idemo da pokupimo takođe. Možda ga vi ne znate, ali možete da zapratite stranicu. Slučajno smo se čuli, slučajno smo se našli. LED auto oprema Čelik. Tako da stavit ću njegov Instagram ovde. Brat je takođe u Nemačkoj, idemo da ga pokupimo. On je tu negde blizu, tako da idemo po njega, da mi, da kažem, i pomogne malo što se tiče vožnje i što se tiče svega, a i da se družimo malo do Srbije. Tako da ništa, čujemo se kasnije kada stignemo tamo kod brata da ga pokupimo. Ćao! Hoće, budeš u vlog? A? Pomenuo sam te da će da dođemo po tebe sad, evo, došli smo po brata. LED auto oprema Čelik, zapratite. Da, sve ove sijalice ovde što vidite, sve su to. Ovaj, sa LED auto oprema, ali one što si mi dao, znaš, za rikverc, što si ti rekao da prijavljuju grešku, morao sam da ih odradim na dijagnostiku, da prebacim na LED, i sad više nema grešku, nema ništa. Tako da sve, brat, ima kambu sjelice za rikverc, svetlo, belo svetlo, full. Evo, tankamo ga koji put, drugi put. Ali mislim da je na pola rezervara, tako da za sad ne troši puno. Ali ide. Ali ide, da. Evo, pričamo sa bratom šta će da radimo sa farovima. Šta si rekao, brati, šta možeš odraditi ovde? Hteli smo da odradimo kao na LCI ove farove, ili tako? Sa onim kockastim farovima, to može se odraditi, jel? I misliš da će bolje da svetli nego ovi fabrički? Ček da ga otključam da se vidi kako sad svetli. Iako je, viš koliko pojačano, na 100%.
ali tačno bi trebali da zamenimo ovo staklo zbog ovog. Da, da. Ovo su pukotine koje ne mogu da se ispoliraju. Što je dubinski. Ništa, nastavljamo dalje, pičimo. Ali, brate, jako baš sve tovi prstene. Pa jako, da. Zato što su na 100%. Veš? Misliš da će slabije oni da svetle? Ne, oni će da svetle možda duplo jače. Mm. I ovi baš prvi put vidimo. Zato što su pojačeni na 100%, znaš? A bili su na 8%. Ima na 8, na 16 i na 100%. Ništa, idemo. Aha. A možda, mislim, dobro. Svakako je bolje da se zamene staklo ovo. Staklo ovo, da, ono je ovamo dobro. Da, ništa, ostavljamo dalje. Jer ovo je dubinski, ovo ne može da se ispolira. Uzeli smo vinjete za Austriju i za Mađarsku. 36 evra. 10 dana minimum. Ne znam da li se promenile cene, ali eto sad cene da vidite. A brat vozi F10 malo da me odmeni. Kako ti se čini, brate, prvi utisci? Brate, auto je utegnut, znači, kad budeš rešio da ga prodaš... Novo, možda ide, a? Možda, on meni da javiš, znači... Ne, nego, smijem da stavim na polovni, ono, nov, a, tri puta nov. Brate, pogledaj. Znači, nema šta, u nulu. Ništa se ne čuje, pun auto, bukvalno... Haos, frižideri pozadi, veš mašine. Brate, na tovarili smo ga. Tehnika, polovne gume. Da, sve iz Nemačke. Sve novo. No, sad će sve na story da ide, da vidite šta je akcija. Čim stignemo, kupujem, prodajem, ide. Novo. Nikad korišćeno. Dva put Nemac upalio mašinu do pere gaći. To je to. Idemo, nastavljamo. Prošli smo Austriju. Pičimo po gas. Evo ga, najjači deo u Austriju. Rafinerija. Smrdi, odmah se pali ovo da se okreće samo u auto, mada već ušlo u auto, haos, brate, koliko smrdi. Da su buš, ne pomaže ni ovo, brate. Znaš? Čuvena rafinerija nafte. Te jelkice. Ne pomaže ništa, brate. Te jelkice izvetrele još pre 3 meseca. Ni fade su da radi. Da. Ju, al smrdi, brate, da je to novo rafinerija. Brate, jedno koliko kilometara, sigurno 3-4 kilometara, brate, ovo, smrti, u krug. Ne si koliko zagađen ovaj deo? Osećaj ovde da prdneš, brate, sve ovde u prostoru. Da. Ovde da prdnemo, svi neće se osjeti ništa, brate. Da. Koliko smrdi na naftu, brate, mili. Zamisli, brate, izađeš ovde, zapališ cigaru. Brate, se popiva struja. Da. Ali sigurno, brate, u krugu od 3 km smrdi nafta ovde, 100%. Koliko zagađam. Kaži mi da si iz Bugarsku, beš da mi kažeš da si iz Bugarsku. Nema para, problem. 100 evra, rekao sam ti ako hoćeš, može. Ja ne dobro 100 evra, serio sam. 100 evra? Jebi ga. Minus 100 evra. Ja imam 15 pro. Da vidim. Ha? Da vidim da slikam 15-icu. Daj da vidim. Da je slikam samo. Ona mi se čuje poveći, joj bolj. 100 evra može. Ne dobre 100 evra. Pa jebi ga onda. I norma. Norma 100 evra, rekao sam ti. Parfume 100 evra, 4 parfumuke. Nema, jebi ga. Ne, telefon 100 evra, iPhone 15 je pro. Na. Ne, idemo. Paljba, zatvaraj brate, idemo. 300 evra, okej. 100 evra može. Daj 250. 100 evra. Može? Uvijek 100 euro, sedio, vidi, nema para, problem. Ajde, zatvaraj, brate, idemo, brate. Ništa, čao. 250 može. 100 euro može. Ima problem, nema dizel, 200 euro, super. Kreni. 100 euro može. Ajde, zatvaraj, brate, idemo, ajde. Ajde, čao. Ne. Od 600 euro spustila na 200 euro na kraj iPhone 15 Pro Max. 100% 15 Pro Max. Ma nisam, nije tela mi da ga slikam. Vidimo se, moriš, sestro, budi dobro. Znaš kako je ubedljiva. Ha,
ovoga, nadam se, poslednje tankanje u Mađarsku. U Korinti. Još malo smo na granicu sa Srbijom, stižemo. Evo, lepo vreme, čim smo stigli u Mađarsku, koliko je lepše vreme. Realno. Ne znam koliko će litra da stane, skoro bio na rezervu. Prebacuje 40. Ovo. Rezerva 15 litra minimum. Manje jebote. A u druži. 55 litra, 10 litra bilo unutra. Ljudi, je Vega munja. Je Vega munja. Idemo se nađemo s munju sad na pumpu. Lele, koga sam video uz put, evo ga, najjači brate, munja. Direktno iz Turske u Beograd. Direktno iz Turske, a evo ga i brata Aleksić ovde. Drugari, kako je? Evo ga kamion od munju. Šta je ovo? Munjo, šta je ovo? Scania, Mercedes? Ti mi brate, ne bih što je Audi. Daj da ga snimimo malo, ajde. Šta, lele, ne mogu da ga snimimo. Što ove? Ajde da vidimo. Ovo mi je brate Aleksić da bacao sve i svašta. Batulovce, Vlasotince. Šta seraš, gled kje je apoteka? Ma šta apoteke, gled unutra šta je na krevetu. Da, gled tepih, brate, ovdje si zuješ pa da uđeš prvo. Bos vozim, da. Lele, pazi munjin kamion. Munjo, kad krećeš da snimaš na YouTube? Krećemo, nadam se kroz mjesec dana bi trebalo krevet. Vredelo li ono što sam ti pričao? Pa ja ne si svi pričao, brate, ali ja nemam volju. Mora. Biće. To je to, imamo, popijemo kafu i nastavljamo dalje. Evo ga, munja ide polako. Aj munju, pali ga da ga isturiram, da ga čujem jedno. Šta je ovo? V8, V10, šta je ovo? Ovo je linijski. Ajde. 8, a? Gde li mu je auspuh? Gde mogu da ga snimim? A, koliko njutna ima ovo? A koliko konja? Ali ima 450 konja. 450 konja? I ti, Aleksić? Odu 500 odmah. Odmah? Daj ga malo. Lele, ba tjeve. To je. Kde je Aleksić? Ej! Munjo! Brate, vidimo se. Vidimo se, ako se ne vidimo, će se vidimo Aleksiću. Ajde, budi mi dobar. Vidimo se u Čačak. Ajde, uživajte. Vega munja šta tera, munja trans. Koliki šleper je meni. Da idemo polako za Jagodinu. I evo ljudi na autoputu, bukvalno 20-30 km od kuće. Hvatam ladovinu od kamiona i neki zastoj, šta se desilo, nemam pojma. Evo idu po nekog. Posle skoro 24 časa putovanja. Ja ne mogu stignem kući zbog gužve na autoputu u Srbiji. Oči su nam crvene, kao da smo... Bolje da ne pokazujemo ovaj kako izgledamo trenutno. Ali sada sreći imam šiber, a klima mi ne radi. Klima mi ne radi, svira mi radio, baš me briga. Možda bude 50 stepeni. Stakla su tamna, to je bitno. Da, stakla tamna, mušice. To je flex. BMW više nije beo, sad je žuto od prljavštine. Hoće vidite kad stanem, a više jurimo u hladovinu od ovog kamiona ovdje. I još malo, nadam se da stižemo kući, još nekih sat vreme ako se ova gužva nastavi ovako. A nadamo se da neće. Ovi ovamo s ove strane piče, a nas ko jebe. U editu se zemo ovo. Evo da vidimo ljudi šta je se desilo ovdje. Još malo smo blizu, vjerovatno neki udes. Samo da nema povređeni. Da, da su svi živi i zdravi, bitno, ništa drugo. Ali jebi ga, eto, takve stvari se dešavaju. Ništa ljudi, pazite jebi ga. Čuvajte se. Polako vozite odborni, kao što ja vozim odmoran.
ne vozim odmoran, ali gledam da vozim u skladu sa propisima, a ovi vjerojatno nisu vozili u skladu s propisima, tako da će da vidimo što se desilo. Evo ga, brat, propušta ovamo. Da da snimam danas, ne? Što da ne snimaš? Brate, snimaj ovo. Šta se desilo? Kucu se, a? Ma, brate, lančan. Lančani sudar, gle ovo, brate. Snimaj ovo živim, otak i koliko auto ide. Ju. Gle koliko auto, brate. Sada se desilo, sa srećem niko nije povređen. Lančani sudar, nadamo se da niko nije povređen. Ali eto, vidite šta se dešava kada je vrućina, kada nema toliko pažnje. E da, čuli ste ovaj zvuk od BMW-a. Jebi ga, safe mode sad pred kraj kod mene upalio, ne znam zašto, to ćemo da vidimo posle. Loše gorivo. Loše gorivo, da, u Srbiji, na sipu u Mađarsku, veš. Tako da pazite ljudi šta radite, pazite kako vozite, vidite koji je haos. Uglavnom, mi stižemo još malo kući, taman da završim ovdje video. Eto, nadam se da ste uživali, nije bilo nešto puno materijala. Obavezno pogledajte video kod Aleksića kad izađe sa Munjom, kad je snimao, to je, da kažemo, neki hint. Sreli smo Munju i Aleksića na autoputu, kao što ste vidjeli. Uglavnom, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, obavezno ga lajkujte, pretplatite se, zapratite na Instagramu, zapratite brata, auto, led oprema čelik, što je izdržao sa mnom po ovo putovanje i on je malo vozio. Najbolji farovi. Da, najbolji farovi, najbolji farovi. I naše radionice. Da, i da kažemo, brate, da ćemo uskoro da radimo farove na F10 također, neke LCI farove, uglavnom sad ćete to da gledate možda u nekom od narednih videa, možda i u ovom. LCI za jeftine pare. Ne, pa rekli smo da radimo u ovom videu farove, ili ćemo posebno. Možda ipak u posebnom videu, u sljedećem videu gledate kako smo odradili farove. A za sve ostale sjelice i za sve ostale, da kažem, auto led opremu, zapratite brata, led auto oprema čelik. I to je bilo to, vidimo se u nekom narednom videu, ćao. Rekao sam da neću da mu zadiktujem farove lepo ako ne dođe da me pokupi. Da, morao sam da dođem u Regensburg. Gas, gas, 300 km.